Rukometašice na Ise spremne su da u sredu 24. oktobra dočekaju ekipu medicinara. Utakmica se igra u okviru trećeg kola Super lige u hali Čair. U timu kažu da će dati sve od sebe da posle tri pobede ponove dobar rezultat. U našoj ekipi vlada jedno dobro raspoloženje i dobra atmosfera. Medicinar je dobra ekipa, igraju i brzo i borbeno, ali eto ja očekujem sutra jednu kvalitetnu utakmicu sa dosta tempa, sa našom jakom odbranom da olakšamo golmanima posao i očekujem pobedu. U suštini nas očekuje jedna dobra ekipa, ekipa koja je pre dve godine bila prvak Srbije. Prošle godine znate sami da smo vodili borbu za treće mesto, bili smo uspešni od njih. Mislim da su se dobro pojačali, doveli su gro igračica kao što je Bulatović iz juniora. Neće biti ni malo naivno, ali naravno igramo ovde u Nišu, daćemo sve od sebe da dobijemo tu utakmicu, pripremamo se za tu utakmicu. Čeka nas zaista pakleni ritam ove nedelje, pa onda nedelju dana da kažemo pauza, onda posle ponovo. Utakmica počinje u 20 sati, a rukometašice pozivaju Nišlije da dođu u što većem broju i da im budu podrška sa tribina.